Gospodine Petroviću, moram priznam da nismo očekivali da iznenadite u Novom Sadu, mada kako se išlo, pogotovo tamo u trećoj, četvrtoj četvrtini, mogla se desi da se i od tuda vratite pevajući, ali Liga je takva, to smo konstatovali 1000 puta i vi se naravno okrećete ovoj utakmici uz neki moj utisak ili pitanje. Koji trag od tuda nosite kao nešto što bi možda trebalo na neki način korigovati? Pa dobro, trebali bi sigurno korigovati svaku utakmicu, nas prati taj neki pad ili dva u igri period, ili kažem dva period od par žutih minuta gde imamo puno izgubljenih lopti, gde protivnik sustiže našu razliku ili pravi razliku, u zavisnosti od rezultata koji je bio do tad. To nas je zadesilo i u Novom Sadu, gde smo od jedne maksimalno kontrole utakmice nekih 15 minuta od samog početka, u zadnjih 5 minuta prve, druge četvrtine drastično pali, primili 20 poena i sam taj početak drugog poluvremena. Kasnije smo to stigli, malo smo se istrošili u tom stizanju i na kraju, da kažem, nismo imali potpunu koncentraciju da preokrenemo utakmicu. Možda to zvuči oko nesrebno, ali prilično sam siguran da ta Vojvodina nije bolji tim od Pirota. Siguran sam. Da nema bolje igrače, možda malo više njih u rotaciji, ali siguran sam da pojedinačno nisu bolji tim od nas. Ostaje žal i neko razočarenje i to sam ono vidio na licima igrača i još u slučionicama po slučnicu gde smo videli da je to ta prvoplasirana ekipa koja je sa tamo dva poraza, trenutno prva, praktično nije kvalitetnija ništa od nas posebno. Malo plaćamo danak i neiskustvu, odnosno manjku ovakvih utakmica u ovakvom rangu takmičenja kod većine igrača. Ali kažem, imamo još dva kola, moramo da se sredimo sada, da dobijemo utakmicu kod kuće, da odemo na jednu opet otvorenu borbu u Suboticu i da postavimo jedno mesec i po dana vremena, se spremimo za drugi deo sezone koji će biti još zanimljiviji, siguran sam, od ovog prvog sa još više iznenađujućih rezultata. Malopre sam čuo od vas da se sada i brojčano slabiji igrački, to ćete vi reći, otišao Jevđenić. Igor Jevđenić više nije naš član, šta ja znam, niti je on nešto bio zadovoljan svojim nekim tretmanom, svojom ulogom u timu, niti smo mi bili zadovoljni njegovim učinkom. On je inicirao rastanak, na kraju krajeva nismo mogli da ga zadržimo. Ja sam možda i ranije imao prilike da kažem da ga promenim, nisam to hteo da radim, sada mi se to možda malo obilo glavu, ali trudimo se, prelazni rok je do sutra, trudimo se da nađemo neku zamenu za njega, koliko će to biti adekvatno. Mislim da ako god da dovedemo, će imati neki učinak. Ne bih želeo da ga pocenjujem sada, ali na osnovu onoga što je on, kakav je on učinak imao, ako god da dovedemo, nećemo puno pogrešiti. Ja mislim da je dečko talentovan. Da li se on nije snašao ovdje, da je njegov karakter, da sam mu nije dozvolio da ovoj sredini ispliva, ne znam. Ja mu želim puno sreće, mada i on nije na neki našao baš tajming za takvu reakciju. U subotu dolazi jedan mlad tim. U subotu je i svečarska atmosfera, doći poznati ljudi, Boža Maljković, Bata Đorđević, već tu promocija knjige o košarci, tako da pretpostavljam u jednoj lepoj atmosferi tog dana da ćemo sve to lepo završiti uveče i pobedu. Ja se iskreno nadam, ekipa Mladosti je poslije na tabeli, ima samo dve pobjede, u istoj takvoj nekoj situaciji nam je dolazila Indija, pa sećate kako smo se namučili. I Kolubaru smo razigrali. Kako smo se namučili s njima, to je jedna mlada i stvarno talentovana ekipa, to su talentovani igrači, školovani igrači, klub Mladosti Čačka gaji tu tradiciju negovanja mladih igrača, rada sa mlađim kategorijama. Čačak. Oni sigurno imaju ogroman broj dece u tim svim mlađim kategorijama, od tih mini basketa pa do juniora. Na kraju krajeva na tom principu i funkcionišu dugi niz godina. Moramo biti maksimalno obazirivi, moramo biti maksimalno skoncentrisani i pre svega moramo biti u igri maksimalno agresivni, da tu decu jednostavno ne bi dopustili da pokažu sad talent koji sigurno posebno. Osim Jevđenića, svi su ovde, vidim. Pa svi su tu, Kosanović je bio bolestan i za utakmicu u Novom Sadu, vuče neki nazeb već par dana, mislim da će biti spreman za utakmicu u subotu, ostali su normalno zdravi.